s tehnikom. Evo ovako, dobro veče. Evo sad kreće od ovog momenta. ja sam Božidar, ovo je jedan live za Facebook grupu Kosmički čovjek. Večeras ćemo pričati o jednoj vrlo interesantnoj tematici, to jest o van telesnom iskustvu koje sam doživio jutros i hoću to da podijelim eto sa ovom grupom sličnih duhova. Pa možda možemo nešto i da naučimo odatle, da se malo razveselimo, da se družimo i sve te dobre stvari. E sad ovako, pre svega ja bih htio da pročitam post koji sam postavio u grupi kao najavu za live, pa onda možemo idemo dalje. Znači ovako, kosmički pozdrav putnici. Večeras oko 19 sati, to je sad, pravimo live druženje. Dobro, ispričat ću jedno meni mnogo lepo iskustvo od jutros, prelaza između svetova, koji mi je pokazao mnogo drag duh, da, jako drag duh. Kaže, hvala ti još jednom, da, zahvaljujem se. Hvala ti na iskustvo, duše. Kaže, ukoliko imate pitanja vezan za tematike iz grupe, napišite ih u komentarima, vratit ćemo pažnju na sve, dobro. E sad, ovdje su jedne dve prelepe slike, koje sam ja našao na jednom sajtu, koji se zove vladimirkuš.com. Oils, tako nešto. To mi je postavio moj dobar prijatelj. Imena slike su Sunčev dar i Potomak sunca. E sad, ovo je relevantno za ovo iskustvo, a i vidjet ćete što kad budem, kad ga budem ispričao. Dobro, hteo bi sad, samo sekund jedan. E, dobro, dobro se čujem, dobro. Evo ovako, Iva, Tanja, Olivera, Milane, Verice, Lidija, pozdrav. Vidim da ste ovdje iskomentarisali, pa da ne pozdravljam zasebno. Evo, pozdravljam vas sad ovako, kako da kažem, sve odjednom. Pa ćemo poslije pročitati malo komentare i ući ćemo u druženje. Sad bi ja htio da krenem polako da pričam o tom iskustvu, o tome šta sam, kako da kažem, naučio iz toga, podsjetio se, možda je bolje rečeno, i kakav je u stvari osjećaj biti tako blizu jednom fantastičnom iskustvu drugih ljudi, drugih duhova, koji su nadomak toga da saznaju nešto nevjerovatno. Znači, iskustvo je malo onako, kako da kažem, možda bude malo i tužno i srećno i kontraverzno malo, ali u suštini je mnogo lepo. Stvarno je divno, znači nešto što odavno nisam doživio ovako iskustvo, čak šta više, ovo mi je sve poznato i doživljavao sam iskustva jako slično ovome, ali na ovaj način i sa ovim dobrim duhom nisam, stvarno ne pamtim od kad nisam. Evo ovako, znači radi se o tome da se to mi se desilo ujutru, pa negdje oko 11, 12 sati, kad sam drugi put otišao da legnem da spavam, po znacima navoda da spavam. ono što se dešava je da iskustvo mi započinje tako što nalazi se na poznatom mestu, odjedno sam se stvorio, odmah sam svestan, samo gledam o tom da li sanjam, da li je lucidan san ili nešto drugo u pitanju. Pošto imam osjećaj da je nešto drugo u pitanju, drugim rečima nisam apsolutno svemoćan u tom iskustvu. Ono što se dešava je da shvatam da je u pitanju van telesno iskustvo i dopustam da mi se desi. E sad, samo da namestim ovaj kamericu malo ovako negdje. Ja mislim ovako malo bolje. Eto, tu sam negdje u sredini srca. Da. Nalazim se ispred jedne kafane i poznata osoba koju ja ne vidim, ali čujem, znam da je poznata, pita me hoćeš da idemo unutra. Ja rekao, ne bih, ali ako treba, ajde da idemo. I ta osoba mi govori, ali ta osoba, to u stvari taj glas mi govori, pa kao ne moraš ako nećeš. Ja rekao, ajde, nema veze, idemo, kad si već ponudio, idemo. I kao, osjećam sreće sa druge strane, ulazimo tu u taj, kako da kažem, u tu kafanu, ne znam kako drugačije da nazovem kafanicu, sedam tu i vidim osobe koje su mi poznate ovdje u fizičkom životu i sad shvatam da se nalazim u astralnoj projekciji. Znači, to nisu stvarno te osobe, to su bića koja su uzela oblik tih osoba i sad mi pokazuju nešto oni tu.
Ono što se dešava je da ja dozvoljavam da mi to pokažu, a pri kraju iskustva negde, kao i u svakom iskustvu do sad, ja ih obavezno pitam da mi se pokažu stvarno kakvi jesu i onda mi oni pokazuju svoje živote, svoje iskustve i tako dalje. Ali pre toga oni su mene pozvali za iskustvo, ok, da vidimo čemu se to radi. Oni uzimaju oblik meni poznatih i dragih ljudi. E sad, samo da vidim šta sam hteo ovde. Da, hteo sam da uzem nešto slatko, ja se izvinjavam, ali ja stvarno volim da se malo zasladim. Pogotovo kad pričam ovako neku lepu priču. Znači, eto. To. Mogu bi da se malo... Makar jedan griz. E sad. U jednom trenutku, znači sedenja, znači posle 10 sekundi sedenja tu, pojavljuje se niko drugi do mog, kako kažem, dede pokojnog u ovom fizičkom ovde životu, po imenu Ivan. Znači njega sam pominjao ovde u 1-2 live-a i imao sam jedno fantastično iskustvo sa njim posle njegove fizičke smrti. Možete naći to na YouTube-u gde god ili ovde u grupi. Gde on je bio čovek, u stvari, ovde u fizičkom, koji nije verovao u postojanje, kako se zove, bilo čega nakon smrti. Drugim rečima, u stvari, on je verovao da nema ništa posle smrti. On je imao verovanje, ali verovao je da nema ništa. Znači, to je mrak, crnilo. I onda ono što se desilo, kad je on umro, meni je se pokazalo u iskustvu da je on samo nastavio da živi život koji je imao do tad u tom nekom drugom svetu. Biti totalno nesvestan da je umro. Bio je tu gore negdje u Malinama, u toj jednom selu koje se zove Glijeća. I tu sam ga ja posetio. I ono što se desilo je da... da kad sam ga ja posetio, on me je prepoznao. Ali vidim da je se malo bio umoran tamo vamo i nisam hteo ništa da ga gnjavim. Ali sam vidio gde se nalazi, o čemu se radi. I stvarno poželeo sam mu da se izbavi odatle. Ali ja sam vidio da ja ne mogu da ga osvestim tu. Znači on jednostavno živi, proživljava ono što on veruje. I on mora da proživi to do kraja. E sad, posle tog, nakon tog iskustva, meni je par puta mi je dolazila, tako da kažem, neka lepa ideja, željica da ga vidim ponovo. I rekao, kad bude, bude. I evo sad se desilo zapravo. Desilo se to da sam ja u stvari, ono što sam osjećao, to sam i doživeo, da je u stvari on oslobodio svojih ograničenih verovanja u tom suptilnom svetu, koji se zove niži astral. I ono što je se desilo da je u stvari on... sam sebi dao ulogu jednu vrlo interesantnu, koju ću ja sada vam odam ovde u ovom iskustvu. Verovatno zato što se sećam toga, imam želju to da podelim, verovatno i treba. E sad, ono što se dešava dalje je da on se pojavljuje u tom iskustvu i dolazi u tu kafanu i ja rekao, deda, rekao, otku ti? I on se smeška onako i sad on je uvek onako spontan bio čovek, jako miran čovek, izuzetno miran, strpljiv, neku blagu narav imao. Neki mir sa sobom gdje čovjek nosio, prosto nevjerovatna stvar, ne mogu da objasnim to. I sad ono što se dalje dešava je da on seda tu pored mene, a tu sa mnom već sede dvojica, trojica nekih mladih ljudi. Ja ne mogu sad da se setim ko su tačno, ali znam da su mi svi poznati tu bili. Kao oni svi čekaju isto kao i ja, mi kao čekamo to nekog ispostavlja se, mi čekamo mog dedu, razumiješ? I sad on se pojavljuje tu i smeška se i kreće odmah da mi priča o nekim stvarima koje su van zemaljskog sveta i kako to sve utiče na ljude koji dolaze tek iz fizičkog sveta. E sad, ja ne mogu tačno da se setim, onda ja bih vama rekao to ispričao, šta je meni pričao, ali ja znam da je sve što meni pričao, to meni bilo jasno, ja sam to već nekako da kažem znao, ali on me je podsjećao na to. Ja sam sve govorio, aha, da, wow, kako je to dobro. I non stop sam govorio, jo, kako je to dobro, ekstra. I oni se non stop smeju, a ti sa mnom su se bečili ovako. I sad, dok smo mi tu ćaskali, pričali tamo vamo, on je meni rekao da sad kreće jedno novo iskustvo i da će on meni da pokaže određene stvari, da ako ja to želim, da ja to vidim. Ja sam rekao, deda, naravno da želim slobodnost oposto šta je u pitanju. Pošto ja sam već, kako da kažem, imam puno iskustava tih van telesnih i spontanih, ja sad već znam da prepoznam šta je stvarno taj neko, to jest moj deda, a šta samo liči na njega. Tako da je ovo stvarno bio moj deda, ja sam to osjećao. A dok su ovi drugi, ja sam vidio da su to neka
astralna bića koja su tu da uživaju zajedno u mom iskustvu i ja takođe u njihovo. Znači, to je kao predstava za sve nas, gde su oni moji prijatelji pozvani tu da budu. Okej. Okay. Ono što se dešava je da on kaže, e, sad će da dođe jedan dečko da se pojavi, kaže, ja i dalje ne znam ko je, ovaj, i ja bi njega trebao da prevedem iz ovog fizičkog života, da ga prevedem u neki drugi život. U njegovu, on to zove, on to uvek govori kući, da ga odvedem kući. Sad to se nekako uklapa u njegovu ličnost. I sad ono što se dešava, ja se izvinjam samo sekundu. Samo jedna sekunda. Ovako. Tu sam. Evo ovako. Znači, ono što se dalje dešava je da... samo da vidim gde sam stao. Da. Da će da dođe jedan dečko i da će onda ga prevede to iskustvo. Ok. I sad, on će znati ko je on po tome što će mu reći dinar. To je ta ključna reč. Da kažem, neću kažem rečenica, ali ključna reč. I kad mu on kaže dinar, moj deda će znati da je to on. E sad, šta u stvari ovo sad... Ovo sad nema još uvek nikakvu poentu, zato što je uvod. Samo je uvod kroz to van telesno iskustvo. Ja rekao, okej, okay, meni je to bilo zanimljivo. I onda se pojavljuje jedan dečko koga ja znam ovde iz fizičkog života. I to u stvari astralno biće koje je obučeno kao taj dečko i ono je uzelo tu ulogu da meni predstavi kao šta se tu dešava. Ja rekao, okej, okay. I sad to kao izgleda kao taj dečko. I oni sad, kad je on rekao dinar, moj deda je rekao, e sad. I kad je on rekao sad, tu je kao da je sve uzeo neko i razmrljao ovako po nekom platnu i onda ponovo to uzeo, kako se zove, da sastavi i tako je krenulo jedno novo totalno iskustvo gde se ja nalazim u jednoj ulici gde ima neki ringišpil i gde idu deca, kako se zove, na onim konjićima i idu njihove majke sa njima i poneki put i babe i dede i očevi i toga ima puno. I sad tu ima i raznih nacija, ima tu i Roma, Cigana, ima tu i ne znam ja, ima tu i Srba, ima raznoraznih tih ljudi. I sad ima ih puno tu, stvarno ima puno ljudi. Međutim, jedan segment koji ja gledam, to se dešava na tom, kako da kažem, na tim konjićima, tim kao na ringišpilu, i ono što se dešava tu je da ja vidim kako se zove, kako se oni svi zabavljaju, igraju, šale se ovo ono, i ja u jednom trenutku vidim mog dedu kako je u jednom tom autiću i ovako gleda u mene i smeje se i ovako ide i prolazi. Meni je to sad smešno, međutim ja vidim da ja nemam formu, nemam ruke, nemam noge, nemam telo. I ja odmah skontam da u stvari on meni pokazuje samo kako on to, šta on sad radi, pokazuje mi samo to iskustvo. Daje mi samo tu, kako da kažem, viziju, tu percepciju, da ja ništa ne radim, niti mogu da napravim nikakvu akciju, ja samo to posmatram i on mi to pokazuje. Ja rekao, okej. Dešava se, ja ću sad malo da ubrzavam, zato što ima dosta stvari koje se desilo, ali glavne ću da navedem samo. Dešava se nesreća, gde se nešto dešava sa tom mašinom, što okreće su tu decu i sve te ljude tu, i nekako mašina se zaustavlja i kreće unazad velikom brzinom i tu se dešava teška nesreća i izginuli su skoro svi ti ljudi koji su bili tu. To je se desilo. E sad, taj sami segment nesreće, sam udar je se preskočio, zato što je to nevezano za ovo iskustvo, ja to nisam video. Ono što sam ja video je samo njihovo stanje tih ljudi, kako iz šoka, iz tog preseka, oni ne znaju šta je se desilo, pošto njihova fizička tela su mrtva, ali oni i dalje kao duh, kao duša, oni i dalje postoje. I šta se dešava? Dešava se tu da je moj deda meni pokazao da u stvari pred sami, znači u posljednjim finalnim minutima, u posljednjim finalnim minutima ili sekundama, nebitno, te samog čina koji prelazi iz fizičkog u suptilan život, čina smrti, pojavljuje se svakom čoveku ili svakom detetu ili svakom nebitno kome, pojavljuje se ta osoba koja će im pomoći da naprave taj prelaz, da ih u stvari uteši, da im da podršku, da im da snagu, da im kaže da je sve okej. Okay. Znači, i u tom trenutku sva ta deca i svi ti ljudi, oni su vidjeli mog dedu, ali otkud su oni znali, to je star čovek, nije bitno kako se zove, nisu uopšte konstatovali, ali oni su, vidjeli su ga pre toga. E sad, zato što je on njima poznat sad, u fizičkom životu, što su oni njega vidjeli, samo njegovu tu viziju, tu percepciju njega, sad u ovom suptilnom životu, znači posle njihove smrti,
Oni su se našli tu na licu mesta gde su, u šoku, i videli su njega, on je tu bio. E sad, ono što se dešava dalje je da on, pošto on ima takvu facu jednostavno i takvu narav i takvu energiju, jako mirnu, stabilnu, poverljivu, znači neverovatna stvar kakav je to duh, još pogotovo sad u suptilnom, da su ti kvaliteti jako izraženi kod čoveka. Ono što je se desilo da je on svim tim ljudima i toj deci tu, on je njima rekao da oni ako hoće da pođu sa njim, on će da im pokaže šta se desilo i gde oni dalje treba da idu ako to požele. I oni su, zato što je takva njegova energija sama bila, znači on ne mora njih da ubeđuje ništa, nego sama ta energija, to što je on, njima uliva poverenje. I oni su krenuli za njim i možda su, prošli su jednu ulicu tu, možda 50-ak metara i došli su na, kako da opišem to, postoji jedna, to nije livada, to je neko, neka šuma gde ima vrlo, vrlo malo drveća i koja se proseže do jedne planine i tik na toj planini zalazi sunce. Znači, mi vidimo svi kako zalazi sunce. Ja vidim sve što ti ljudi tu vide, samo malo iz ptičje perspektive. Ja gledam i njih i u mog dedu i u celu tu, kako da kažem, situaciju. Ono što se dešava dalje je da kako moj deda se kreće ka tom suncu, on se zaustavlja ovako pored i pokazuje im rukom, kaže, e, ako želite, vi možete sad idete kući. Znači, samo ako vi to želite. I oni ga gledaju ovako i gledaju se međusobno i neki od njih su krenuli. I on je rekao, idite samo ka suncu. Ne, oni su pitali gde da idemo, kuda da idemo. I on je njima pokazao ovako rukom, kaže, idite samo ka suncu. I kako su oni krenuli da idu ka suncu, kako on rekao, idite samo ka suncu, tad je krenula je neverovatna melodija, kao hor neki, da se čuje u velikoj daljini. Kao iz daljine, negde iza brda tamo onog što mi gledamo, da se čuje hor. I ja ću sad pokušati da emuliram, to jest da reprodukujem taj zvuk. Pošto sam snimio ovde, samo sekundu. Pošto sam se setio, još uvek mi je ostala ta melodija, ta horska melodija, tog, kako da kažem, tog suptilnog što ih zove. Znači, to, ono što se dešava u tom momentu, ja ću prvo da vam pustim tu melodiju, pa ću onda da vam objasnim o čemu se tu radilo. Pošto je to meni, čim se dešava, meni odmah postaje jasno. Pošto sam ulozi posmatrača, nemam ja ne moram da razmišljam. Ono što ja vidim, ja to znam. Evo ovako. Horska muzika. Ovo je muzika koja je konstantno išla u pozadini kad je on vodio te duše ka suncu. A sad ide nekako ovako, nekako horski. I nastav tako. E sad, ono što se desilo, znači sad, izvinite, jedino tako sam mogao da reprodukujem, ja nisam nešto nadaran muzički, ali taj hor, ta muzika što je se čula, ona je se čula jako daleko. Međutim, sve što su ljudi više prilazili suncu, toj svetlosti, ta muzika se pojačavala i pojačavala i pojačavala. I ono što sam ja video u tom trenutku kad sam ja pogledao sunce, ja sam video, ja vama ne mogu da objasnim, ja sam video kao, to nije tunel, ja ne znam kako to da objasnim, to je kao neki izlaz, kao da je neko otvorio vrata na nebu. Kao da je neko otvorio vrata na nebu i kroz ta vrata ja vidim u daljinu, iza tih vrata, da su tu okupljeni neverovatni, ne mogu da objasnim to, kao, oni su svi od svetlosti, šta god da je, znači to su neka bića od svetlosti i svi drže ovako raznorazne instrumenta, najviše ima truba i to rade sa trubama. Oni u stvari obeležavaju neverovatnu, kako da kažem to, ceremoniju prelaska iz fizičkog u suptilno, da oni dočekuju te duše sa ljubavlju i oni ih dočekuju kući. E sad, ovo nije za svakoga isto ovako iskustvo. Ja samo pričam o tom specifičnom iskustvu šta se desilo, zato što ima mnogo, mnogo, mnogo dece je tu bilo. I starijih ljudi, i majki njihovih, i očeva, i raznih tih ljudi. Ali ono što sam ja video u tom iskustvu, ja to jednostavno, eto, sad prenosim. Znači, taj hor
iz ogromne nepregledne daljine, iz večnosti, koji ih zove bukvalno, znači melodijom. Niko njima ništa ne priča. Muzika ih zove. Znači sama ta svetlost kao da svira tu muziku. I oni ako žele, oni mogu da dođu. I to ih zove, imaju taj... ja sam zato što ja posmatram, ja kad vidim njih, ja imam osjećaj, ja sve znam kako se oni osjećaju, šta oni misle, šta oni vide. Znači to je ta uloga posmatrača o suptilnim svetovima. Vi ste bukvalno sam ambijent koji to doživljava. To je neverovatna, ne mogu da kažem moć, ali percepcija je jednostavno divna. E sad, moj deda je uradio ovako rukom, taj neki potez, i kako je on to uradio ovako rukom da im pokaže gde da idu, onda su krenule neki od tih ljudi koji su bili najbliži toj livadi, toj nekoj šumi prostranoj, oni su krenuli da vide da se pojavljuju stvari neke stepenice bez ćoškova, bez uglova, nego nekako loptaste neke stepenice, ne mogu da objasnim, to nisu loptaste, nego nekako su pitome, ne mogu da objasnim, to takav je osjećaj, neke stepenice koje su jako divne i prelepe i u stvari sve što oni više prilaze, oni sve više i više vide te stepenice koje vode do te večnosti, do te svetlosti, do tih bića tamo koji čekaju sa ljubavlju, znači oni u stvari ne umeju da pričaju, ali zato umeju da pevaju i da sviraju. I tako ih, kako da kažem, dozivaju svojoj sobstvenoj kući. I sad ti ljudi koji su videli to, oni su, ja sam video da neki od njih koji su napravili taj prvi korak, samo na toj stepenici jednoj koji su videli, to su stepenice koje su jako široke, ogromne su, nisu uske. Kad su zakoračili jednom, oni su odmah ušli u to. Znači, te stepenice su samo simbolično tu. Da oni, ako naprave prvi korak, samo prvi korak je do njih, sve ostalo božansko preuzima. Znači, ako se oni odluče da hoće da se vrate kući, više ništa nema, nikakav trud od njih se ne iziskuje. I onda su, kako da kažem, nekoliko tih ljudi je to uradilo. E sad, meni je bila pažnja, u jednom trenutku kad sam vidio da to ljudi rade, meni se okrenula pažnja na ove ljude koji su malo stoje i dvoume se, šta da rade, razumeš? I među njima su bila i deca. Bilo je tu možda troje, četvoro dece, jedna majka, Romkinja je bila, ne znam tačno, znam da je bila Romkinja 100%, i u stvari samo ona, dve žene, jedna od njih je bila Romkinja, u druge ne mogu da se setim, i troje, četvoro dece je bilo, i devojčice i dečaci. E sad ono što se dešava je, u stvari, interesantna stvar, da moj deda, on ne ide sa njima u tu svetlost. Niti on njima govore da oni moraju, on njima samo pokazuje put da ako žele, oni mogu da ode kući. Znači, oni mogu da ode, to je taj put. E sad, neki od njih su se uplašili veličanstvenosti toga što su vidjeli. Ja sam vidio da je to previše za njih bilo. Bez obzira što je to toliko prelepo. Oni su se uplašili zato što su krenuli da se sećaju prošlosti, prošlog tog života, gde su oni bili, šta se dešava sa njima. E onda su oni krenuli da se sećaju svojih neispunjenih želja. Ta neka deca, oni su imali, ta neka deca su bila, ja sad navodim primjer, ali od 10-12 godina, tako tu neka deca, nisu to bila jako mala deca, to su bila 9, 10, 11, 12, 13 godina, tu negde ta neka deca. I ta žena malo je bila, ne znam, nija, pa devojča onako, mislim, 30-ak i nešto godina. I ova druga ne mogu da se setim, ali uglavnom, oni su krenuli, ja sam to video kod njih, ja ću pokušati da vam objasnim kako je to kad vi vidite želju kod nekog drugoga iz te percepcije posmatrača o suptilnom iskustvu. Ono što se dešava je da oni kao da rukama ulaze u tu svoju neku prošlost, pokušavaju da se uhvate za bilo šta, zato što se boje i da se ne bi bojali, ni hoće da se uhvate za bilo šta što će da ih, kako se zove, kako da kažem, što će da ih učini sigurnim u tome što oni žele. E sad, interesantna je stvar što... Samo sekund. Interesantna je stvar to što, u stvari, oni se nisu... Njih ništa nije uplašilo od ovog božanskog. Oni su sami sebe uplašili. Razumete? Oni nisu... oni nisu, kako se zove... imam ovdje, non stop mi stižu poruke od nekoga, pokušavam da zatvorim, ali uglavnom to je moja greška zato što nisam stavio off mode. E, dobro. Uglavnom, samo da se setim gdje se. Jeste, uglavnom to što su se oni uplašili, oni su se uplašili od toga zato što je to toliko grandiozno i oni nisu mogli da veruju da je to za njih, da to njih čeka. I onda ono što su se desili, oni su pokušali da se vrate u prošlost.
u te neke svoje želje, u te neka htenja svoja, za bilo šta što im je drago iz prošlosti. I ono što se desilo da neki su uhvatili za svoju porodicu, neki su uhvatili za svoje voljene, a deca su se najviše uhvatala za svoje želje. To je nevjerojatno bilo. Svo četvoro deca, znači nisu uhvatili ni za roditelje, ni za majku, ni za otcu, ni za deca, ni za koga, nego za neke svoje želje koje su oni imali. Ja ne znam iz kog razloga, ali to je ono što sam ja video. I ono što se desilo je da su oni krenuli da se vraćaju i da idu da istražuju drugim putem tu. Znači oni su bili kao u mentalnoj projekciji, oni su bukvalno kao u mentalnoj projekciji. To je ono što se dešava. Oni su u fizičkom svijetu, ali su kao duhovi. Znači oni mogu da vide, da čuju, da rade sve i svašta, ali oni to još uvijek ne znaju naravno, a mogu i da odu kući ako oni to hoće. Znači onako, samo oni to hoće. E sad ono što sam ja vidio kod njih, da oni od momenta kad su oni čuli tu muziku, tu muziku oni konstantno čuju, samo što je njihov taj volumen te muzike slabiji ili jači, sve gledajući po tome da li oni hoće ili neće da idu, da se vrate, znači odakle su došli, znači dodu tu svetlost, šta god da je u pitanju. E sad, interesantna je stvar da oni ljudi koji su se približavali svetlosti, sve jača i jača muzika bila. Znači oni nisu ni morali da vide gdje je to, nego samo da prate tu muziku i oni 100% idu kući. Znači ne mogu da se izgube nikako, oni mogu da se izgube samo ako neće. Znači, oni ako neće da se vrate, oni mogu da idu putem kuda god oni hoće. 100% slobodna volja. Isto i to i deci dato. E sad, ono što se desilo je da su deca krenula da idu levo desno tamo vamo, i moj djeda to kad je video, e sad to je, jednostavno kažem, prosto nevjerovatno da je njegova uloga bila to da on vodi ljude do tog večnog tog života njihovo posle smrti. Sad ne sve ljude, ali te ljude koji su tu bili. A on je sam bio taj čovjek u fizičkom životu koji je vjerovao da to ne postoji. Znači, on nije on, ne, ono, da nije on vjerovao u božansko, nego on je vjerovao da to ne postoji. Znači, on je imao takvo uvjerenje. I sad, kad je se on osvijestio, kad je on vidio šta je to, koja je veličanstvenost u stvari života i božanskog i onog što on jeste i svi mi, on je se odlučio da on omogući drugim ljudima da oni to vide što on nije mogao. Znači, i to je on sebi dao tu neku ulogu, taj neki zadatak, da jedno određeno vrijeme ispunjava ili iskustvo, dokle god je to njemu potrebno, dokle god on to hoće. I on meni to pokazuje. Zato što je moja želja bila da ja vidim kako je on, šta on radi. I on je meni pokazao to. I sad ovo što ja vama pričam je u stvari samo jedno iskustvo tog mog dede koje on meni pokazao. Sad ono što se dešava, zato što sam ja vrlo blizak sa mojim dedom bio i dalje jesam, ja mogu da uđem u njegovu percepciju, da ja iz njegove forme, na njegovom nivou, vidim i osjećam stvari kako ih on vidi i osjeća. E sad, ta njegova percepcija je izuzetno mirna. To je kao da ste uveče, nebo je prelepo, prepuno zvezda, na jezeru ste, ništa se ne čuje. A sve je tako veličanstveno, sve je divno, prelepo. E, takav je osjećaj. Znači, biti jednostavno u totalnom miru sam sa sobom, u vantelesnom, suptilnom iskustvu. Znači, tako izgleda duh koji vodi druge ljude do njih samih, maltene. Znači, ako oni to požele. E sad, on je tu očigledno bio potreban čim je tu bio, a za mnoge druge nije. Znači, ali tim ljudima izgleda je bio potreban. E ono što sam ja primetio, ajde završim iskustvo pa ću vam poslije ispričati što sam primetio, izuzetno bitne stvari možda za čoveka da sazna. Pazite ovako, ajde završim prvo to iskustvo. I ta deca su krenula da idu levo desno, tamo vamo, i sad on je imao tu mogućnost da on njih vrati. Znači da on pomisli samo ili da poželi samo da se oni vrate tu i oni se odmah tu stvore. Međutim, fora je u tome da kad je on video da oni imaju želje da se oni plaše, on nije htio da utiče na njih nikako. On je njima samo rekao da mogu da se vrate kad god hoće, i kad god oni pomisle, on će biti tu da im pokaže ako treba da bude tu uz njih. Znači šta god daje, a mogu i oni sami, znači šta god oni požele. I oni su to čuli, ali oni su ignorisali to zato što se malo bojali i otišli su svako svojim putem. Ta deca su se zgrupisala i otišla zajedno, a ta žena je odlutala. Kuda je ona odlutala? Ona je odlutala kroz svoju memoriju, je krenula da kreira u mentalnoj projekciji tu svoju prošlost i da se vraća tim ljudima i da dolazi da vide, da gleda šta one rade i tako dalje. E sad, ubrzano vam ovo sad pričam. Ta žena je uglavnom ultimativno shvatila da je sve kako treba da bude i da će svi biti super i bez nje. I kad je ona to samo shvatila, ona je bila u miru. I kad je ona ostala u miru, ona je krenula ponovo da čuje sve više i više tu muziku. Gdje se ona setila u stvari tog iskustva i mog poznacima navoda dede, i gdje je ona pozvala njega, on je se odmah stvorio i on joj rekao samo ti prati muziku.
Znači, prati svjetlo. I ona je pratila i ona je isto otišla gore. E sad, ono što se dešava sa decom, vrlo interesantna stvar. Deca su krenula da istražuju taj svijet tu. Oni su se odmah bacili u istraživanje. I onda su, kad su krenuli da se sjećaju svojih želja, da su htjeli da lete, da su htjeli nemoguće stvari. Znači, deca, mnoga deca žele stvari koje su van ovog fizičkog svijeta, znači totalno iz mašte. E sad, u tom svijetu to je omogućeno. I nije bez veze omogućeno to. Znači, u toj njihovoj, kako da kažem, postfizičkoj, znači, egzistenciji, koja je jako slična mentalnoj projekciji. Znači, mnogo vrsta projekcije ima i mnogo svetova ima. Ovo je jedan od njih. Znači, gdje ta deca su zajedno svi, zato što su bila u iskustvu zajedno i obraćaju pažnju jedna na drugo. Međutim, oni kreiraju zajedničko svoje iskustvo gdje oni hoće diskuse sve svoje želje. I oni su krenuli tu, oni su pomislili kako htio sam da letim, a sad ne mogu ono. I kad je on rekao htio sam da letim, on je krenuo da lebdi. I onda je krenuo da leti, ovaj drugi je krenuo da vozi bicikl, oni su svako je nešto drugo htio. Ovaj jedan je krenuo da vozi bicikl uzbrdo, ali nije mogao da vjeruje da mu ne iziskao nikakav trud. I onda je vozio biciklu kao svuda je vozio biciklu i vidio da može da vozi biciklu beskonačno. I na kraju je krenuo da leti sa tom biciklom. Svakakih želja, znači to su nevjerovatne želje. Ja mislim da sam samo 15 minuta gledao želje te određene dece. Međutim, moj deda je se pojavio tu ovaj, pred njima i oni su ga vidjeli i oni su njemu rekli ne još, ne još. Kao da je on njihov, na primjer, neki roditelj koji zove ajte kući, oni kažu nećemo, još igramo se. Znači, taj je osjećaj identičan bio. E sad, ono što se dešava dalje, da ti klinci, ta deca, kad su oni, ja vama ne mogu da objasnim kakve su to sve želje bile, oni su na kraju postajali, nestajali jedno od drugog, pa se pronalazili, pa se igrali kao žmurke, ali oni nisu u stvari oni, nego su oni tamo neko kamen, ili su oni nevidljivo ono, pa oni se zovu jedno, to su neke deče, kao kad bi sad uhvatili decu ovdje iz fizičkog i dali im sve moguće, znači, moći i oni se tako igraju. E, tako je to bilo. Znači, to je bilo pišanje od smijeha i jedno nevjerovatno šta sve deči um može da zamisli. Znači, to su takva moćna bića, prosto nevjerovatno. Znači, posle 15 minuta, sad ko zna koliko je vremena prošlo, ali posle 15 minuta otprilike, oni su sve svoje želje ispunili. Sve. E, jedino sad što je ostalo je njima bilo žao zato što oni odlaze odatle, pa kao zbog njihovih roditelja ovo ono, i onda je to došlo na kraju, da oni vide, da posjete svoje roditelje, svoju rodbinu, svoju braću, svoje sestre, da vide samo kako su. Pazite, deca ništa drugo nisu htjela kad su ispunila svoje želje. Samo da vide te svoje volje ovdje u fizičkom. Znači da vide kako su. I sad nekad deca su vidjeli kako su im roditelji tužni, kako plaću ovo ono, ali ujedno su vidjeli, zato što iz te percepcije, iz te perspektive, to je jedna od stvari što sam htio da vam kažem. Vi na fizički život gledate kao na prošlost. Bez obzira što je to u sadašnji moment ovdje, to je za nas sadašnji moment. Ali u suptilnom iskustvu, u proširenoj svjesnosti, gledati na fizičko, na svjesnost koja nije toliko opširna, to je kao da gledate u prošlost. I to nije kao, to je stvarno da vi gledate u prošlost. I onda je to, kako da kažem, ta deca, oni su mogli da znaju unaprijed, po znacima navoda, da će sve biti okej sa njihovim roditeljima, sa njihovim braćama, sa sestrama, sa voljenima, sa svim ljudima, sa prijateljima. I onda su, taj osjećaj njihov, to sve znanje koje oni imaju, to nevjerovatna svjesnost je njima omogućila tu stabilnost da oni, ako hoće, da mogu da se vrati, da nastave dalje, da vide, kako su oni rekli, šta još ima. Znači, to je ono što sam ja vidio kod te djece, kad oni se 100% su osigurani sa svih strana, kod njih se javi velika radoznalost, da vide oni šta još ima. E, kad su oni rekli, da vidimo sad šta još ima, tu je se moj deda pojavio, i oni su mi rekli, ajde sad, idemo sad. I kuda, kao, pa su ga pitali, oni njega usput sve zajebavaju. Ali on se smeška i, ovaj, kako da kažem, on je strpljiv čovjek i zeza si on sa njima. I sad, oni, pošto su to deca, oni su sad umjesto da je to bilo 3 koraka i da oni uđu gore, njima je trebalo još 5-10 minuta kao da se šetaju s mojim dedom, da oni njega pitaju, a kako je gore, a šta se tu dešava, ono. Dok on njima ništa nije rekao, ni šta će tu da se desi, ni ovo, ni ono, ali on je njima govorio svaki put kad su ga pitali, kako vam je ovdje bilo, bit će vam mnogo bolje samo ako vi to budete htjeli, ali bit će nešto što ne možete ni da zamislite. I non stop im je tako govorio. I to je njih toliko fasciniralo, nešto što oni ne mogu da zamisle, da su oni svi zajedno se uhvatili za ruke i kročili, kako se zove na te poznacima navoda, stepenice od svetlosti, koje su odmah bile tu onog momenta kad su oni odlučili. Znači, tu je bilo sunce, bukvalno tu, koje ono je u daljini.
ali oni kad pogledaju njega, oni vide odmah te stepenice, ne moraju ni da idu do toga. Znači, to je dovoljan korak, jedan taj korak simbolično, ja to vidim, da simbolično predstavlja da tvoju želju, da ti stvarno hoćeš to, slobodnu volju stvari tvoju. Znači, ne može da te natera niko, jedino ako ti hoćeš. I onda su oni svi zajedno su uhvatili za ruke i kročili i tu su, mislim, za mene su nestali, a ja sam gore video da je nevjerovatno, ne mogu da objasnim to nevjerovatno slavlje, gde tako čisti duhovi, koji imaju svoju slobodnu volju, se odluče u stvari za tako nešto. Znači da su oni skroz spustili svoj zemaljski život i sve svoje probleme i svoje želje i sve te stvari, da mogu da idu da vide dalje. Da, kako da to da objasnim? To nije ono večni život, pa to samo na livadi tamo. To zavisi kako za koga o tome se radi. To se nikad ne zna šta će vama da bude. To ide po našem duhu, po prirodi našoj kako je. E sad, ko zna šta je za decu? Vjerojatno nešto nezamislivo prelepo. Ja sam u razi sve to imam vidjao. Nešto slično tome i decu. Ljudsku decu sam retko vidio, ali vidio sam i to. I to je, oni su, na primjer, kako da objasnim. Ljudsko dete u suptilnom svetu, ono je isto kao i odrasli čovjek i dete u isto vrijeme. Isto kao i ja. Znači, mi nemamo nikakvu razliku između. Oni su samo bili deca u fizičkom ovdje. Oni kad su pustili fizičko, oni više nisu ni deca ni odrasli. Oni su večni. O tome se radi. Nije to da su oni večni gore deca. Oni su večni jednostavno. E sad, da li oni hoće da budu deca ili neće, to je drugo pitanje. Ok, hteo sam samo da se vratim na jednu stvar, znači u suštini to je to iskustvo koje je opširno jako bilo, ali ovo je samo, kako da kažem, glavne te neke stvari. Sad ono na što sam hteo da se vratim, je vrlo jednostavna stvar, možda čak i bitna, je da čovjek kad završi svoje fizičko iskustvo ovdje, njemu je omogućeno, ako on hoće to, odmah mu je omogućeno, da vidi svoj sopstveni fizički život i život svojih najbližih, najdražih, voljenih, koji su povezani na taj način, neki sa njim najviše povezani, pošto svi su međusobno povezani kao jedno, ali oni su mu maksimalno povezani, da on vidi u stvari da je sve fenomenalno ok, da je sve savršeno kako treba da bude i to mu daje, uliva mu tu snagu, nadu i tu svesnost, kako da kažem, širi, da on može da pusti samo sve to. E, ono što se dešava je da, što sam ja video, na primjer, iz perspektive mog dede u tom momentu, je da je on imao perspektivu tu da on gleda u prošlost. Kao da ja, kao kad bi sad gledao neki klip, YouTube snimak, recimo neki film, seriju, neko nebitno šta je. Sad ta serija, ona je već snimljena. Ona je već snimljena. To je se već desilo. Međutim, ja mogu da je gledam kako ja to poželim. Koliko god puta mogu da vraćam razoraze stvari, da vidim, znači to je prošlost, ja mogu da se igram sa njom. E onog momenta kad čovjek shvati da na zemaljski život, kad dobije taj osjećaj i direktno iskustvo, bre, ne mora tebi niko da kaže, ti vidiš sad da je to u stvari samo prošlost sve, da se sve već desilo, sve se već desilo, mi smo 100% sigurni svi, 100%. Nego ono što se dešava je da mi prolazimo kroz tu ulogu našu, ovu fizičkog života. Da mi doživljavamo, da mi vidimo uživo iz prvog lica kako je to. Znači to samo iskustvo kao neka igra, recimo. Ali i više od igre. To je i više od igre. Zato što tu nema nikakve ni svrhe, ni poente. Nego jednostavno samo iskustvo je dovoljno. E, to čovjeka doživi i kad osvesti, on može da pusti fizički život. Do tada on ne može. On se bori sa tim, on misli da on ima neku ključnu ulogu u svemu tome i da on utiče maksimalno na sve i da, kako da kažem, kako to mogu da kažem, da on kontroliše u stvari nešto. A on kad pusti samo tu ideju, znači kad vidi realnost, kad pogleda direktno u oči, on vidi da je on deo, da je on u stvari celina i deo tog božanskog što se odigrava pred njim i da nema on šta ni da kontroliše, ni da ne kontroliše. On jeste to. On proživljava ono što je već postoji. Znači, kako onda sumnja ili strah može da se ima kad se to sve već desilo? Šta te briga, razumeš? Znači, ajde da vidimo šta je to u pitanju. Znači, samo da vidiš šta je, ko seriju kad gledaš. Znači, nećeš sad, ne znam i ja, čovjek može i kad gleda seriju da plače, da se smeje, ono kad se poistoveti sa tim, kad ga podsjeti na nešto. A zamislite fizički život koji je direktno iskustvo te neke prošlosti.
Sad ja ne kažem ovdje, ne govorim ultimativno za sve ljude da je fizički život samo prošlost, da nema ničega. Ja ne govorim to. Ja samo govorim percepciju jedinstvenu koju sam dobio u ovom iskustvu. I to je sve. Kako, znači, jedan fantastičan duh gleda na svet. Znači, zbog čega je on tako miran, tako moćan, tako veliki, tako jak, tako predivan, tako širok, da on i druga bića može da usmeri ka božanskom. E, znaš ti koja je to uloga? Da ti odišeš time da si ti sam miris tog božanskog. To je nevjerovatna stvar. E, to su ti po znacima navoda vodiči što drugi ljudi pričaju. Znači, čovjek ne mora da ima nikakvog vodiča. To ne mora uopšte da bude. Čovjek sam sebe vodi, božanskoga vodi. Ali nekim ljudima u određenim momentima je potrebna podrška. Potrebno da ih neko povede, ne da ih on vodi za uzicu, nego da im pokaže, kaže, evo tamo, pogledaj i vidi sam za sebe ako želiš to. Znači, to je to vođstvo pravo koje ti pokazuje. Ne da te on ne kontroliše, ne da te, kako da kažem, manipuliše, nego da ti pokaže, a ti sam radi šta god ti poželiš. Znači, istinu da ti pokaže, to je to, da te oslobodi. E, to su pravi učitelji i vodiči i oni koji nas uzdižu. Znači, koji ne utiču na nas, nego su tu kad nam trebaju. E, šta sam još htio da kažem? Imao sam još nešto da kažem, ali sam zaboravio. Da, muzika. Za muziku sam htio samo da se setim. Samo da se setim te muzike. Da, video sam kako se zove ta horska muzika, od tih truba nebeskih, tih instrumenata nebeskih. Da su stvari, ta sama muzika, to je ono što mi je došlo kao realizacija, mogu vam reći da mi je svjesnost, na kraju pod znacima navoda, na ivici svjesnosti to sam video. Znači, kao da je nešto jedva što sam dohvatio to. Da sama ta muzika koju sam ja čuo, to je u stvari to. U fizičkom ovdje svetu. Znači, u svetovima suptilnim, blizu fizički, koji su isprepletani jedni sa drugim, jako blizu toga, to se emituje, eminacija je kao muzika. Znači, to božanskog je kao muzika. Znači, nešto najbliže što mi možemo da doživimo ovdje u fizičkom svetu, znači našim čulima, svojim sopstvenim čulima, u smislu zvuka je muzika. Znači, sad zavisi kako kome i kako koja, ali jedna od božanskih tih eminacija, znači jedna od najčistih je definitivno muzika. Muzika možda bude razna, ali ovo što sam ja čuo, ja vidim da su to je u stvari to božansko, to su oni svi. Oni u stvari, nije to da oni proizvode muziku pa te odje dole. Oni pružaju ruku njima. Oni njih miluju po glavi, oni njih drže ovako za rame. Znači, ako ti obratiš pažnju na njih, on će da te odvede. O tome se radi, to je ta muzika što ih zove konstantno. O tome se radi. Znači, to nije neko ko ti govori, ko ti zvoca non stop, on te milošću svojom i ljubavlju, on te doziva i ako ti to ne želiš, on će da se spusti minimalno, da ga ti skoro ne čuješ. Ali ti kad hoćeš, on je tu. E, to je pravo blagosloveno, božansko. Znači, ništa invazivno, ništa agresivno. Znači, onako kako treba samo. E, dobro. Ajde vidimo komentare, pa ćemo da vidimo dalje. Hteo sam još jednu stvar da vam kažem. Znači, što se tiče ljudi koji nisu više u fizičkom ovdje životu, koji su, da kažem, umrli, preminuli, kako god da je u pitanju, to su, oni su svi blagosloveni. Razumete? Znači, samo zavisi od toga da li su oni svjesni toga ili nisu. Ali oni svi jesu to. I oni, kako da objasnim to, vi možete biti sigurni, znači, ne zato što vam ja to kažem, nego samo pomislite na njih. Znači, oni su definitivno blagosloveni svi. I mi ćemo se svi ujediniti sa našim voljenima. Sa svakim bićem koje nam je ikad dirnulo srce, mi ćemo se ujediniti sigurno. Jer oni jesu u nama, to stoji sve. Ali čak i u formi, isto nas to čeka samo ako mi to želimo. Znači, naša želja će da nas odvede do samog kraja te želje. A kad pustimo želje, e, onda dolazi božansko. Onda dolazi ono što je oduvek jeste bilo i ono što je stvarno u stvari božansko, da ti ne moraš da želiš to već jeste. Ja samo kažem, naravno da je normalno, ljudski je da čovjek tuguje za voljenom osobom, čak i ako ode, ne mora samo ne da umre, samo to je sve okej. Ali treba da budemo svjesni da ti ljudi koji su oni bili ovdje i koji sad više nisu ovdje, znači jednog dana ili jednog momenta ili kako god daje, ako mi to poželimo samo, mi ćemo ponovo biti sa njima. Razumete? I ne moramo mi da žurimo ni u čemu. Sve se dešava savršenom tajmingu samo po sebi. Znači, to nije bez veze što je sad ovako kako jeste. Razumete?
Znači, fora je u tome da čovjek filozofski, psihološki, intelektualno, on može da dođe do raznoraznih odgovora u ovom životu, vezano čak i za suptilno nešto. Ali na samom kraju, na ulazu u to suptilno, mi možemo da čujemo muziku, da osjetimo miris, da nam bude divno, lepo. Ali mi moramo da se izuvimo kad uđemo pred ta vrata. Drugim rečima, sve naše filozofije, razmišljanja, prošlost i nas same, ono što mi mislimo nama samima, mi ostavljamo ispred tih vrata da bi ušli tu. Razumete? E tako jedino može čovjek da uđe u to božansko što u ovom životu predstavlja svetlost. Znači ništa drugo. Oni su lakši od svetlosti postali. Da su mogli da hodaju po svetlosti i da uđu samo to. Znači to je u stvari prava suština tog iskustva. Da čovjek sam po sebi, ma koliko god da je ograničen, on uvek bira. On uvek bira. Znači, vrlo često se desi da čovjek sazna da je u stvari pre svega ovog, svih ovih iskustva ovdje u ovom fizičkom životu, u stvari on birao da on dođe da iskusi ovo. Ali često, u 90% slučajeva je više, se desi da to čovjek tek na kraju sazna. Ko sazna to pre toga, to se naziva blagoslov. Zato što onda nemaš više straha, ni patnje, ni te vrste. Razumete? Znači, ja vam ovdje ne kažem da bi ja vas ubedio nešto. Ja vam samo govorim iz mog sopstvenog iskustva kako to izgleda. Znači, to je toliko izuzetno jednostavno. Da vam ne treba uopšte nikakva logika da bi vi došli do toga. Samo je pitanje o tome da li vi želite ili ne želite to. Da li vi hoćete ili nećete. Znači, kad se sve to ispuni, tek onda nastupa, kako da kažem, realizacija, prosvetljenje tog božanskog što jeste. Ok. Sad ćemo da pročitamo komentare pa ćemo da imamo dalje. Pozdrav svim ljudima koji su mi poslali iz srca i pozdrave ovdje, okej. Okay. Amaranta kaže, zdrava Amaranta, kaže, po čemu možemo prepoznati kad neko iskustvo uzima oblik nama poznatog bića kada je to zaista ta osoba? Po osjećaju. To je jedina stvar za koju ja vidim iz mojih iskustava da nema možda jeste ili nije, nego uvek je tako kako jeste. Znači to nije čak ni da to je ta osoba, nego onog momenta kad ti to osjetiš to je to. Naprimjer sad pojavim se ja u tvom nekom iskustvu, moja forma se pojavi. Ti kažeš ja bole, ono, ajde idemo da letimo, negdje se zajebamo, ono, ja kažem ajde. I u jednom trenutku, znači ti kad si mene vidjela, razumeš? Ti odmah osjetiš da sam to ja. To nije, jer pazi, kad si ti u suptilnom iskustvu, jedini način kako ti sam u sebe možeš da prevariš je da ti vidiš, na primjer, to izgleda kao ja. Međutim, tebi osjećaj ti, jer to ne možeš ti da zanemariš taj osjećaj. To je tu, isto kao kad bi vidjela, znači ne možda ne vidiš. Ti kad bi vidiš moju formu, ali osjetiš, nije to bole, ovo je nešto drugo. I ti kažeš, ne, ono što ja vidim, to je istina. Znači, sam u sebe moraš da zavaraš da bi bila zavarana. O tome se radi. Znači, moj odgovor je po osjećaju. Znači, ne moraš ti da se trudiš. Samo ti vidi svoj osjećaj. Znači, kad ti vidiš to bole, da li je to... Ne moraš čak ni da se pitaš da li je to bole. Ali ako hoćeš, možeš i to. Da li je to stvarno bole ili nije bole, odmah će se pokazati. Odmah. I to po tvom sopstvenom osjećaju. Eto, ali pošto si ljudsko biće, i to biće mora da ti se pokaže. Jer ti imaš taj, po znacima navoda, autoritet nad svim bićima. Bojan Rakic kaže, pozdrav svima ljudi. De si, Boki, pronašao si live, vidim. Kristina šalje srce, dobro. Pozdravljaju, dobro, okej. Okay. Sad, Ksenija kaže, a što je s onima koji nisu pošli kući? Ništa, ostaju da se igraju u tom svetu gdje oni požele to. Znači, dok ne ispune sve svoje želje, znači svaku svoju želju, htenje, dok se ne oslobode svega toga, oni mogu da ostanu tu. Znači, kad god oni ali ako hoće da idu, bit će im pokazan put i način kako mogu. Znači, ne moraju ni da razmišljaju o tome. To je ono što meni ovo iskustvo i mnoga druga su pokazala. Znači, nema, što se tiče toga, čovjek je uvek neograničen i slobodan. Jedino kako može da se desi da čovjek je da sam sebe ograniči namjerno, da on to zna da radi, da namjerno to uradi, i da sam sebe zarobi u nekom određenom iskustvu koje želi. Znači, strah je također jedna vrsta želje, ali čovjek može i sebe da zarobi sam strahom. Ali to je nemoguće da zauvijek ostane u tome. Svakako to mora da se razloži, jer čovjek je sam moćniji od emocije straha. Kristina kaže, predivno iskustvo se doživio. Da, to mi je omogućeno od strane jednog divnog duha, koga sam ja ovdje zvao moj deda Ivan. A Ranta kaže, predivno ono se čuti, jeste, stano. Okej. Okay. Adisa kaže, bole dušo to što pričaš, ja sam tako sanjala slično pre godinu kad sam ti pisala, daj zezaš me.
Kaže, kad sam se povezala s tobom, nekako ubrzo posle toga sam imala san. Dobro. Kaže, nalazim se u nekom usponu kao na planini da se penjem u dobro. Puno je ljudi bilo, odraslih i dece, nisu mi bili poznati i kao da su se izgubili. Osjećam njihov strah i paniku, plaše se, dobro. Svi su dezorijentirani. Ja nemam strah, pokušavam i njima da pomognem da ih nekako ohrabrim. Srce moje. Dobro. Kaže, i onda kada kao izlazak sunca i nešto kao da smo se popeli na obronak. Aha, vidiš i kod tebe je vrlo slično. Kaže, i onda kao da se uspinjam, uzlaziš ti za tebe ogromno sunce blješti. Ja u tom trenutku im govorim, sad je sve u redu, došli ste kući. U neverovatno slično iskustvo. Kaže, ti pružaš ruku prema meni, preuzimam tvoju ruku, onda dalje ideš prema ljudima i pružaš im ruku. Kako slatko. Neki pitaju, a gde ćemo ti, progovaraš, samo idite za sunce. To je moj deda rekao isto. Samo pratite sunce i nema problema. Kaže, to je sada koliko mi je ostalo u sećanju, ali nakon to sna ja sam se probudila kao druga osoba. Lep osjećaj, poverenje, lakoće, bravo, to je taj osjećaj. Jednostavno, imaš sad, to nije verovanje, ti sad poverenje imaš, znači ti znaš da je to to. I lakoća, naravno. Kaže, i da, zaboravih napisati, kad si se ti pojavio i pružio ruke svoje, tada je krenula muzika, ali ja sam zaboravila sad koja je melodija. Ja sam, mislim, ova melodija što sam ja, hvala ti za iskustvo, znači ja di sad predivno je, hvala ti što deliš ovo sa svima nama. Ja sam ovu melodiju najbolje moguće što sam tu izrecitovao. To su kao neke nebeske trube, ne mogu da objasnim to, ali neke trube. Ima dosta drugih instrumenta, ali prevalentno su trube. Hvala ti, Adisa. Tanja kaže, divno iskustvo, hvala, okej. Okay. Adisa kaže, Bože, tako sam se rastužila, ne znam zašto, suze su mi krenule duž. Kaže, ako ti prvi put, prvi odeš, čekaj nas da nas uvedeš u večnost. Uvešće te onaj kome, verovatno, kome, koga voliš, kome najviše veruješ ili samu sebe. Samo zavisi u kojoj formi, to sve zavisi. A Varanta kaže, prvo bejaše zvuk. Olivera kaže, meni je mama u snu rekla da će me prihvatiti za ruku kad umrem. Kaže, možda su to iskustva ljudi koje niko nije sačekao, pa tvoj dobri duh deda njih tako zato sačekao. E, pa vidiš, to je vrlo moguće. To u stvari, to, ja imam osjećaj da je to njegova želja. Da on pruži to što njemu nije pruženo. U stvari, njemu je pruženo, ali on je to zanemarivo. I onda sad on nekako želi to da nadoknadi, eto, kroz to neku božansku službu ili ne znam što, kroz šta. Bojan kaže, Boždare, vidiš se da imaš nešto božanstveno u sebi, čak ti je u imenu, ha ha ha. Hvala, munče. Iva kaže, predivno, hvala Bože, kao dete sam imala sposobnost da hodam po bojama dugim. Kaže, kad god bih osjetila strah, wow, kaže, kupala bi se u bojama. Sjajno, kaže, sad to prenosi na platno. Baš jednom postaviti, samo sekund. Baš jednom postaviti u grupi svoje crteže, sve najbolje, odlično, jedva čekam, to je jedna od stvari što mnogo volim u grupi, to je umetnost, pogotovo suptilne prirode, Ljubica kaže pozdrav, gde si Ljubice? Aleksandar Veličković kaže pozdrav Božo, neko vreme, možda 2-3 mjeseca konstantno sanjam i sećam se snova. Super momče, to je dobro. Kaže nekad i dva puta za noć sanjam, zapisao sam 50-ak snova, bravo, u zadnja dva mjeseca, Zadi se to nešto menja u meni, jer nisam pre puno sanjao, niti sam se sećao. Pa pazi, samo to što se ti sećaš svojih snova, to znači da im pridodaješ pažnju. A snovi često kod čoveka označavaju prvi nivo te njegove suptilne prirode. Znači to je, jer pazi, gde se ti momče nalaziš u snu? Razumeš, ti se ne nalaziš tamo negde, ti se nalaziš u svojoj biti, unutrašnjosti svojoj. Znači unutar, u samom epicentru svog uma, svog srca, svog duha. I zamisli ti, kad ti kažeš ja se sećam svojih snova, to je neverovatna stvar. Ti imaš sećanje nečeg što nije fizičko, brate moj. Znači, to nije neko haluciniranje tamo što se ti, ili pogotovo kad se osvestiš u snu, to je tek božanstveno. Ali ja mislim da je ovo fantastično to što ti kažeš da se sećaš i da ih zapisuješ, što ti omogućava verovatno da ih se više sećaš. Kaže, da li se tu nešto menja u meni, pa vidiš i sam. Kako da ne. Slađe kaže, božanstveno iskustvo kroz tvoju priču sam doživjela kao da sam bila tamo. Dobro, Slađe, drago mi. Magnolija kaže, svakom suncu putem novih svitanja. Lepo rečeno. Ksenija kaže, znam još neke ljude koji govore ovo što ti govoriš. Kaže, mislim,
ovo da smo izabrali ovo telo, ovaj život, ovo iskustvo. Ne znam ja za sve. Ja za sve ne znam. Ja samo pričam za sebe samoga i za ono što sam doživeo. Ali za druge ljude to stvarno ne znam. Ako jesu, super. Ako nisu, isto super. Ali hvala ti, Ksenija, kaže. Ako znamo da je to istina, hoće li nam biti svejedno što se oko nas događa? Svejedno. Kaže, hoćemo li onda raditi na tome da izgradimo bolji svet i da se nećemo truditi oko njega? Ja mislim da čovjek nema izbora. Ja mislim da čovjek mora da radi po svojoj sopstvenoj prirodi. E sad, da li se malo više odmakne nje ili se primakne, to je do čovjeka. Ali čovjek, on mora da bude to što jeste. E to znači da radi to što jeste. Ili da govori to što jeste. Ili da živi tako kako jeste. E sad, mnogi ljudi zanemare to maksimalno koliko mogu. Znači, ne u potpunosti, ali maksimalno koliko mogu, pa se onda vrate sebi. E sad, zavisi kako, šta je za koga, kako se zove, šta je priroda za svakog čovjeka. Znači, zavisi kakav je sam čovjek. Ja mislim da nema ultimativno, što se tiče svih ljudi. Ultimativno jedino možda bude božansko nešto. Ali što se tiče samog čovjeka i njegovog života, ja mislim da sam čovjek otkriva sebe kroz život. A to što ti kažeš da se trudite oko toga, ja mislim da čovjek ne mora uopšte da se trudi da bi sebe otkrio niti da bi živeo ono što jeste. Čovjek mora da se trudi da bi se sklonio od sebe, da bi pokušao da se na neki način bori sa sobom, jer zato je potreban trud. Ali vratiti se sebi, to je puštanje svakog truda. To je rađanje po srcu. Branka kaže, pozdrav Bole, kako si nazvao taj prostor gdje su čekali da se odluče da krenu kući? Ja ti kažem, nema tamo, hvala Branka na komentaru, nema tamo neki natpis, ovo je sad mental, astral, blagosloveni svet i tako dalje. Ja ti samo kažem po mom sopstvenom iskustvu kako to izgleda. Meni je to ličilo najviše na mentalnu projekciju. Razumeš, na to mi je najviše ličilo. Međutim, ta deca su toliko moćna bila, oni su svašta nešto radili tu, što je jako dugo vremena i iskustva potrebno da se uradi u mentalnoj projekciji. E sad, meni je lično na mentalnu projekciju, ali ja imam osjećaj da je to zato što su oni jako, kako da kažem, oslobođeni. Oni već znaju da su mrtvi i sad oni žele da rade šta god hoće. Oni se više ne boje za fizički život, niti razmišljaju o tome toliko. Nego su se prepustili tom iskustvu i mislim da ih je to oslobodilo u tome. Verovatno neka vrsta mentalne projekcije, nisam tačno siguran. Pošto oni su postali mentalni u tom momentu. Oni još uvijek imaju svoja sećanja i rade po njima, imaju želje i rade po njima. Znači, to je sigurno mentalno iskustvo u pitanju. E sad, oni kad ostave to i kad uđu u to drugo iskustvo, oni moraju da se prepuste tome, da ostave sve iza sebe, celokupnu prošlost i ono što misle o sebi i sve te želje i sva ta htenja, da bi ušli tamo. Znači, to je vjerovatno neka vrsta mentalne projekcije u pitanju. Neka vrsta mentalne projekcije, zato što sam ja vidio fizički svijet, znači mjesto gdje su oni umrli, tu se nalaze. I vidio sam da je moj deda vidio u fizičkom svijetu tu da kad oni nešto urade i kad proizvedu ogromnu energiju, stvori se neki vetar ili neko dešavanje u tom fizičkom mjestu. A Ksenija kaže, znači samo slediti svoje srce. Pa dok ne postanemo mi srce, treba ga slediti, da. Bojan kaže, Boždare, kaže da nisi imao oblik, to jest formu u tom iskustvu, da. Nisam imao oblik ni formu, nego sam samo posmatrao sve to kao prisustvo. Međutim, mogao sam, ali to nije bilo po mom nahođenju i htenju. To je vjerovatno da je taj duh, da je taj vodič, kako da kažem, taj dobri duh, moj deda, je tako da ga nazovem, pošto on je sad nešto drugo, ali to moj deda je da kažem. On je vjerojatno htio da ja vidim nešto. I onda je se ta moja percepcija menjala da gledam kroz njegove oči, da ja vidim, da čujem, da osjećam sve to što on osjeća, pa se onda vraćala, kako se zove, u ptičju perspektivu i non stop tako. E sad, nije to konstantno bilo, nego 3-4 puta se to desilo, a ostalo sve bilo iz posmatrača. Iz posmatrača je definitivno percepcija najbolja, najkristalnija, jednostavno sve možeš da osjetiš, da vidiš. Ali ako uđeš u percepciju određenog bića, to onda možeš dublje da upoznaš to biće i kako ono vidi svoj iskustvo, svoj svet i sebe samoga. Tako da je i jedno i drugo je fantastično, sve zavisi od iskustva, znači na čemu je fokus trenutan. Kristina kaže, pomenio si da po tvom nije nužno da sam taj narod ima vodiča i da sami sebe vode za muzikom i neko željen. Tako je, to nije ništa za čoveka nije potrebno. Čoveku ništa nije potrebno. Čovek samo ako želi nešto, to će da se desi. Dobro. Kaže, iskustvo mi je tu štopa te
Mogu reći da je kod mene bude skoro uvek i u lucidnom i astralnom suptilnom svesnom da mogu posmatrati kao posmatrač zavisim često gde nije bila moja volja već nešto što ne mogu često da se objasnim dobro. Pa to je verovatno što ti kažeš da nije tvoja volja i da kažeš da posmatraš kao posmatrač, pa to je vizija onda. To je onda vizija. Znači ti nemaš nikakvog udela u ničemu u tome. To je vizija. Dobro, kaže, mogu ti reći i pitam tebe sada moguće da vodiš za kojim idem, pokazuje mi i put kojim idem, ne želi mi se otkriti dok nikad nisam sposobna da ga otkrijem ili ne, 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 ne. Ono što se dešava, sad ja ti kažem iz mog iskustva, možda je za tebe tako kao što ti kažeš, ali iz mog iskustva ako ti se vodič ne otkriva, to znači da ti nećeš namjerno vodiča, nego da si samu sebe ti vodiš, da si svoj deo energije svoje uzela i da si napravila tog nevidljivog vodiča, stvari koji ti pokazuje to vodite, pričati šta god, zato što ti nećeš vodiča. Ti ga odbijaš, ti ne želiš to, nego ćeš sam u sebe da vodiš i onda je vodič nevidljiv, nema ga. Ti samo čuješ taj glas ili osjećaš nešto da treba da uradiš. Znači to može da se desi samo ako ti imaš, znači ako nemaš vodiča, to znači da ga ne želiš i ne treba ti, svakako ćeš da čuješ neki glas ili htenje ili tako šta god da je u pitanju. Znači ne pojavljuje ti se, to znači da ti ne želiš to. E sad ima ljudi koji ne razmišljaju o tome, pa nekad ga imaju, nekad ga nemaju, nije bitno, ali u tvom iskustvu se vidi da ti sam u sebe vodiš. Znači to nije neko drugi tamo. Znači ako je taj tebi neko po znacima navoda nevidljiv i ne može da ga osjetiš kao biće, znači ne znaš ni ko je ni šta je, to si 100% ti. Opet kažem, moje iskustvo ti vidi za sebe. Jer ja znam kako je meni bilo i meni je isto bilo tako, ja nisam htio nikakvog vodiča, ništa, ja ću sam sebe da vodim i znam da mi je, slična sam iskustva bila po ovome što ti govoriš, da sam na kraju saznao neke stvari. Bojan kaže, kad se to desilo, ušao sam tek u 12. minutu live-a. Jutros oko 11. Preslušaj posle, momče, vidjet ćeš. Dobro. Ok. To je to što se tiče komentara. E, ajde sad jednu drugu stvar. Sad ćemo da pročitamo komentare u samom postu. Znači u postu koji sam pročitao na početku, čitamo komentare, ako treba odgovaramo. Slobodan kaže, Din, obradio nas iskustvo i sa Ramanom, aha, sa Maharishijem, sa Bhagavanom. Kaže, Božan druženje gdje iskustvo osnovna tema. Da, to su slatka druženja. To jednom prilikom, ako budem hteo, ispričat ću to iskustvo. Hvala ti, Slobodane, što me podsjećaš. Verica kaže, obradujem se kad god deliš tvoje iskustva. Za mene su dragoceni darovi koje nesebično pružiš. Hvala Božidar Maksić. Verice, drago mi je. Ne znam kome je lepše, meni ili vama. Hvala ti, Verica. Sofi kaže, jupi, neki ja jednom uhvatim muštuluk. Eto, muštuluk, Sofi. Kristina kaže, hvala. Kristinče. Sanja Đokić kaže, zdravo Sanče, kaže, divno jedva čekam. Amaranta Sirija kaže, radojem se live, zanima me tema telesne alhemije. Iako nema veze sa večerašnjom temom, ali ako stigneš i poželiš pojasni jednom prilikom. Telesna alhemija, pa sama reč govori, telesna alhemija. Znači neka alhemija koja se bavi telom i od tela. Drugim rečima, sve što je od tela i što može da se transformiše i pretvori se u nešto drugo ili kad kažem pretvori se, možda bude izreljenje u pitanju. Može da bude neka, kako da kažem, pročišćenost, neka rafinisanost u pitanju. To je telesna alhemija. Drugim rečima, ljudske suze, ljudske tečnosti bilo koje vrste, bilo šta od tela što je. Znači, to je telesna alhemija. Znači, ne neki tamo kamen ili sulfur ili neka voda ili ne znam nija šta, nego ono što je samo od tela i u telu. I telesna alhemija. To može da... I u više ljudi, ne mora samo da bude za jedno. Znači, prvi oblik telesne alhemije koji svi ljudi rade ne znaju da je to, to je vođenje ljubavi. Je telesna alhemija jedan od prvih tih koraka. Pričat ćemo o tome, Sirija, ima dosta da se govori, ali eto, nešto da kažem za to. Nebojša BG kaže, pozdrav svima, zdravo Nebojša. Kaže, Božo, u nekoliko live-a u prethodnom periodu si pomenuo da se tvoje mišljenje saznanja o zemlji, mjesecu, suncu i planetama razlikuje od shvatanja zvanične nauke. Da, od onoga što sam čuo od zvanične nauke, da, i što sam vidio. Kaže, ali ipak nisi nikad to malo više obrazložio. Nisam, zato što nisam osjećao da treba. Vidim da su ljudi mnogo, kako da kažem, mnogo u otporu oko tih stvari. Više veruju nego što bi da saznaju. Znači, za mnoge ljude nauka današnja je postala religija. Znači da oni veruju na reč, znači kad kaže naučno istraživanje pokazalo to ili taj i taj naučnik je uradio to i to
ili na primjer otkrivena je ta i ta zvezda ili evo slike ovo ono i oni odmah veruju u to. Znači, za mnoge ljude današnja nauka je religija, ono što je bila ranije. Znači da ti moraš da veruješ u to, a što se tiče same reprodukcije i naučne metode saznanja, to nema veze. Tako da što se tiče mene zvanična nauka, ja vidim da je u većini postala religija i to me ne interesuje, apsolutno. Znači, ja, verovanje je super, ali ja sam to prevazišao. Kaže, mislim da si jednom spomenuo da je mjesec šupalj i nastanjen bićima nalik nama koji pričaju nekom varijantom našeg jezika. Nisam to nigde pomenuo. Ja sam možda rekao, ja nisam rekao sigurno da je mjesec šupalj. Ja sam možda rekao nešto drugo, ali ovo što ti kažeš nisam rekao. Kaže, nastanjen bićima nalik nama koji pričaju nekom varijantom našeg jezika. Ja sam sa mojim prijateljima pričao o tome. Sa nekim prijateljima sam ja pričao o tome. Možda sam malo nešto pomenuo ovo što ti kažeš, ali ovo je baš nešto baš drugačije. Sa mojim prijateljima ja pričam o ovim temama, zato što su to moji prijatelji. Ja, jednostavno kako da kažem, iz ljubavi prema njima i njihove prema meni, ja mogu da pričam o stvarima koje ne mogu javno ovako da pričam, kao što i svi mi možemo. Ali što se tiče samih planeta, sunca i celestijskih tela i svega onoga što nam nauka priča da jeste, u pravu si, ja ne samo da mislim, nego ja znam sam za sebe da su to sve gluposti. To su 99,9% ti ljudi što pričaju i ja nemam pojma odakle njima te informacije, ali to za mene to nije tako. Ja sam to lično video sa mojim vantelesnim iskustvima, čak i sa zemaljskim iskustvima ovako može da se vidi da mnoge od toga su smešne stvari jednostavno. A kamoli, znači, da što se tiče ovih glavnih stvari. Kaže, možeš li ovu kosmičku tematiku kad se tiče planeta i drugih nebeskih tela, kako si ih ti dožive, razume, posle svojih van telesi putovanja, nama približiti i objasniti? Bilo večeras ili nekom posebno live posvećeno samo ovim temama? Možda, kad mi dođe taj osjećaj da treba to da podelim sa, kako da kažem, sa širom javnošću ili kako to da kažem. Mislim, svi ljudi su meni dragi, ali ove teme ja vidim, kao recimo i tema Isusa Hrista, recimo, ili tema... Šta mogu da kažem još, religije neke ili bilo čega. Znači ja se ne bavim tim tematikama zato što su to zemaljske prirode još o nečemu drugom, o nekim predmetima, o nekim drugim ljudima itd. Znači što bi ja pričao o tome? Ja pričam o svojim sopstvenim iskustvima onako kako ja vidim. E sad to što ja imam iskustva i ovim zemaljskim ovdje stvarima, to ne znači da ću ja i o tome da pričam. Ja o tome mogu da pričam možda nekom prilikom, ali sad sumnjam da ću o tome. Uglavnom, sve što mogu da kažem je znači vezano za to da moja iskustva nemaju dodirne tačke sa onim što se propagira u generalnom, kako da kažem, u mainstream nauci ili tim pričama itd. Znači, to je smiješno. Ja, evo, ja ću sad odmah da kažem. Znači, za mene zemlja, znači kao zemlja, nije ni planeta, niti je ravna zemlja u pitanju, niti je ograničena. Znači, planeta znači nešto ograničeno. Taj disk, ravna zemlja, to znači opet nešto ograničeno. Za mene to nije zemlja. Ja ću ti reći šta je za mene zemlja, iskustvo možda budem podijelio nekom prilikom. Za mene je zemlja neograničeni fizički nivo koji se prostire u svim smerovima. Znači, to je nivo. To nije neka ravan koja ima toliko proporcije, tako dalje. To je beskonačni fizički nivo na kome ovdje mi fizička bića i sva druga fizička bića živimo. Znači, to je nivo beskonačan. Znači, nije konačan i određen, nego beskonačan, totalno. Kao i svaki drugi nivo na kome sam ja bio. I astralni nivo, i mentalni nivo, i blagosloveni svetovi. Znači, tu ja nigde nisam vidio ograničenja. Ograničenje jedino možda bude ako ja uzmem nešto od te zemlje i kažem u mojoj šaci, ja vidiš ovo ovdje, ovo ima tu i tu meru. Znači, ja da uzmem od neograničenog i da ga ograničim, to je moguće. Ali da je to ograničeno već i ja da od toga uzimam, to je nemoguće. To za mene to nije tako. Znači, ja sam to vidio da nije, ali eto. Nebojša, hvala ti na pitanjima i možda jednom budem prilikom pričao o tome, ali ja apelujem na ljude koji hoće da saznaju sami za sebe što se tiče ove teme što si ti spomenuo, da se potrude malo pa da vide oni sami, a da ne bude ja govorim pa oni meni da veruju. Znači, nećemo tako. Ja isto tako govorim za van telesne iskustva. Znači, ja ne govorim drugim ljudima šta će njima da se desi. Ja govorim samo ono što sam ja doživeo, a to što će njima da se desi, to će oni sami da vide. Znači, ja pričam o znanju, a ne o vjerovanjima.
A to sam čovjek za sebe može da proveri ako doživi van telesno iskustvo mentalne projekcije, da ode lepo i da vidi gore šta je ono sunce, šta je onaj mjesec i da vidi kako izgleda ova zemlja naša od ozgo. Sa pogledom od 360 stepeni, pa da uđe malo u zemlju pa da vidi šta ima dole, pa da uđe malo u mora, vode, u reke, jezera da vidi šta ima tu, pa da vidi šta je to stvarno svetlost, pa da vidi šta je to stvarno voda, pa da vidi šta se to stvarno nalazi u ljudskom organizmu, što pokreće našu energiju, koja je to ljudska energija. To sve može da se vidi u suptilnim iskustvima. Znači, to je nešto što ja vidim da još uvek ne treba da pričam drugim ljudima i da im ja namećem svoje verovanja. Znači, ja mogu samo da inspirišem druge ljude da oni sami za sebe vide to i provere. A ne da im ja govorim kako stoje stvari, pa nisam ja neki učitelj ovde. Ja mogu da budem prijatelj, ali ja nisam učitelj. Olivera kaže, i još jednom on će hvaliti na pitanjima, ne bojš. Olivera kaže, i haj, napokon iskustvo. Spreman kogiste, gledam film, zatvorenih očiju, dragi naš Bože. Dobro. Zatvorenih očiju da zamisliš. Aha. Brani šalje kolačić, brani slatkiš. A Magnoli kaže, izvinjavam se, ali moj mozak kao i uvek pomalo brutalan sa komentarima. Magnoli je zvana brutalni mozak. Božini svedoci, haha, ljubac svima. Dobro, Magnolija. Dobro. Ponjavić Slobodan, moma, kaže, ove slike i najava predavanja me inspirisala za sljedeće. E, da vidimo zašto ste inspirisali. Kaže, vizija izlazećeg, zalazećeg sunca, odlika kazualnog sveta, zvan još i Brahmand ili univerzalni um, trikuti. Nalazi se iznad astrala, dobro, karakterističan zvuk koji dominira regijom je bubnjanje, grmljavina, zvuk, vidiš, om je slični zvukovi. Malo prije smo pričali o zvuku, suptilnog svijeta, interesantno. Dobro. Ako nema nikakve veze sa fizičkim zvukom ili maštom, bukvalno se u sebi i oko sebe čuje zvuk koji je ispunjen ratnom božanskom energijom, divno. Kaže, na vrhu kauzalnog svijeta većina puteva završava, a neki kao što je Sant Mat i Surt Jupt Yoga tek počinju na slici dva regije. Da, vidim ovu sliku što si mi ovdje stavio, drago mi je da te inspiriše ove teme i ovo čemu večeras pričamo, ali ovo što si ti meni sad pokazao, to za mene ne važi. Znači, nijedan svet nije iznad ili ispod bilo kog drugog. Znači, niti je bolji, niti je gori. Svaki svet je božanski i sam za sebe. Ono što se menja je ne svet, nego nivo svjesnosti. I ovo ovdje što ima na slikama astralno, mentalno, materijalno, kauzalno i tako dalje. Znači, to su sve nivoi svjesnosti. Znači, to nisu neka, kako da kažem, neke lokacije koje jedna u odnosu na drugu postoje. Znači, sve se nalazi u jednom prostoru. Znači, ovdje i sada. Ono što se menja je nivo svjesnosti. Znači, ništa drugo. Znači, ne menja se svijet, nego nivo svjesnosti. I iz tog razloga čovjek, kad kažem astralno putovanje, to je samo romantično rečeno. Znači, niko tu ne putuje nešto, nego ono što ti menjaš je samo svesnost. Znači, samo se uradi klik i ti si tu. Nema nekih vrata što ko ti treba da uđeš pa si tamo ušao. Možeš ti da napraviš ta vrata pa da uđeš, ali to je samo čisto radi tvoje zajebancije. Hvala ti, Slobodane, na ovome, ali ja ne bi rankirao nikakve svetove, ni nivoe svesnosti jedan iza drugog ili da su jedni bolji i drugi gori i tako dalje. Znači, iskustva su drugačija, to je sve. Eto. Hvala ti, Slobodan, na komentaru. Sad ćemo da završimo polako. Dobro. Evo ovako. Samo jednu stvar da vidimo onda. Dobro. Amir kaže ekstra, dobro. Ksenija kaže, ja bih da saznam. Ksenija, pokušaj van telesno iskustvo da saznaš. Bojan kaže, Božda, ako budeš teo, možete mi objasniti malo bolje tu mentalnu projekciju ako želiš. Mogu, Monča, ali ima više od 3-4 videa na YouTube-u gde ja pričam o tome, opširno, kako ja to vidim iz mog ličnog iskustva, šta sam sve doživio i tako dalje, tako da možeš tu da pogledaš. Ali ukratko, mentalna projekcija je projektovanje ovoga što mi jesmo, svesnosti u naše mentalne energije, projekcija naše mentalne energije u taj, po znacima navoda, mentalni nivo svjesnosti, što se zove mentalna projekcija. Drugim rečima, ti sad ovog momenta možeš, recimo, da se opustiš i da odeš da legneš i, na primjer, kako da kažem, umjesto astralne projekcije da doživiš mentalnu projekciju. Prepoznat ćeš je tako što ćeš biti u ambijentu gdje se nalaziš ovdje fizičkom i vidjet ćeš stvari kakve jesu. Neće biti izmenjene u astralnoj projekciji, nego će biti kakve jesu.
ti ćeš biti u tom momentu, ako to uradiš ili ja, ako to uradim, kao duh u fizičkom svijetu, gdje ćeš moći sve da vidiš, sve da čuješ, da iskusiš, da prolaziš kroz stvari, da letiš, da radiš šta god. I te mogućnosti će se povećavati tvojom usmerenom pažnjom u tom vremenom, po znacima navoda, vežbanjem, usmeravanjem pažnje itd. Bukvalno možda saznaš šta god hoćeš u fizičkom svijetu sa mentalnom projekcijom. I to je jedna od mnogo dobrih stvari kako saznati suptilnu prirodu fizičkog svijeta. Eto. A za ostalo imaš druge videa, moće. Na YouTube ima mnogo drugih ljudi koji pričaju o tome, ali također i ja sam tu. Sofi kaže, ovo u vezi nauke i mjeseca i planeta, jel ti Božo misliš da smo mi u ovoj grupi u otporu? E, ja nisam. Ne kažem za otpor za ovu grupu, nego ja kažem da ja još uvijek ne želim i nisam spreman da pričam o tome otvoreno svima. Znači, ja to mogu da pričam sa ljudima koji već imaju neka ta iskustva, pa da mi pričamo na, kako da kažem, na jednakim bazama. Ne da neko ko ništa ne zna o tome da mu ja sad kažem da mu ja namećem to vjerovanje. Znači, ne. To ne. Još uvijek ne. Hvala ti, Sofi, na komentaru. Bravo mi šalje srce. Mario kaže, ja tek sad stigao. Taman, Mario, na vrijeme. Slobodan kaže, slaže se sa temom zemlje. Dobro. Bojan kaže, važi Bože. Ok, ljudi, završavamo ovaj live sad. Hvala vam što ste tu večeras bili sa mnom i sa nama svima. Nadam se da ste uživali i da smo naučili nešto novo i najbitnije od svega da... pa da, to sam već rekao, da uživamo, ništa drugo. Eto. Šta još mogu kažem? Da, hvala svim ljudima koji šalju slatkiše, koji doniraju, hvala puno, omogućavate sve ovo. I hvala svim mojim dragim prijateljima koji me inspirišu da pravim ova... kako da kažem, ove video snimke, ove live-ove i svim vama ljudima koji komentarišete i obraćate pažnju na ono što je, na sve ono što je lepo u vašim životima interesantno. Pozdravljam vas. Ćao. Okej. Okay.